Dobar dan, u ime mojih kolega i u svoje lično ime pozdravljam sve prisutne, predstavnike lokalne samouprave, roditelje, učenike. Hvala vam što ste danas sa nama na promociji projekta koje je uspešno realizovala Srednja škola Kraljica Jelena u okviru Erasmus Plus programa. S obzirom na to da danas treba da održimo, da je predviđeno programom da se održi javni čas, jedan javni ugledni čas, javni roditeljski sastanak, pozvali smo u goste predstavnike lokalne samouprave koji su danas sa nama, koji su prijatelji ove škole, koji nam pomažu, podržavaju nas u svemu, koji su sa nama i u dobru i u zlu, kad god nam je nešto potrebno. I hvala vam što ste odvojili svoje vreme da danas prisustvujete ovom događaju. Sa nama je danas zamenik predsednika opštine, gospodin Ilija Roglić, načelnik opštinske uprave, gospodin Slobodan Ristović, opštinski prosvetni inspektor, gospođa Mila Rosić-Županjac i savjetnik za obrazovanje opštine Raška, gospođa Vesna Kurandić. Hvala vam još jednom. Nadamo se da vaša podrška neće izostati u budućnosti, a naša škola će se potruditi da još uvek, da još lepih povoda napravimo kako bismo vas pozvali i da odradimo još mnogo, mnogo kvalitetnih projekata. Velika zahvalnost roditeljima učenika na divnoj saradnji koju smo imali tokom realizacije našeg projekta i posebno moram da se zahvalim našim učenicima koji su i glavni akteri ovog događaja i koji su na najlepši mogući način predstavili našu školu u jednoj stranoj zemlji, koji su pokazali izuzetnu zrelost i izuzetno se snašli u radu u jednoj od stranih zemalja, tako da zaista pohvaljujem i naše učenike. Sa mnom su danas moje kolege koje su obuhvaćene takođe ovim projektom.
Kolega Aleksandar Medarević, nastavnik ekonomske grupe predmeta i koordinator ovog projekta, zatim i naravno pratilac učenika u Beču, koleginica Snežana Drašković, turizmolog i nastavnik turističke grupe predmeta, koja je bila takođe pratilac u Beču našim učenicima i pomagala im u izradi dnevnika koji su oni morali da svakodnevno nakon realizacije njihove praktične nastave popunjavaju i zabeleže ono što su radili. I koleginica Katarina Karović-Mladenović, nastavnik ekonomske grupe predmeta, koja je bila u pripremnoj poseti u Beču kada smo potpisivali ugovore i dogovarali ono o čemu ćemo kasnije raditi. Oni će nešto kasnije reći i upoznati vas sa svim aktivnostima tokom realizacije ovog projekta. Prvi put Srednja škola Kraljica Jelena je konkurisala prošle godine na ovom projektu i samo je 26 škola u Srbiji dobilo ovaj projekat i Srednja škola Kraljica Jelena je bila na 6. mesto od 26 škola kojima je odobren ovaj projekat. Projekat finansira Evropska unija, fondacija Tempus u saradnji sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom finansija i ovom prilikom bih se zahvalila Ministarstvu prosvete i Ministarstvu finansija koji su dali saglasnost na realizaciju ovog projekta jer je škola bila u obavezi da traži saglasnost od njih. Projekat je realizovan u periodu od 26. novembra do 11. decembra prošle godine. Učenici su boravili u Beču 12 dana i 4 dana u Budimpešti i tamo su realizovali praktičnu nastavu. Projektom su bili obuhvaćeni učenici iz dva područja rada, obrazovnih profila turistički tehničar, ekonomski tehničar i kuvar. U našoj školi nikada nema nikakve vrste diskriminacija, tako da su projektom bili uključeni učenici iz hraniteljskih porodica, učenici koji imaju troje dece u njihovoj porodici, učenici iz seoskih i ruralnih sredina bez izuzetka i naravno svi učenici su morali da imaju solidno poznavanje engleskog jezika i bili su testirani pre ovog projekta za poznavanje engleskog jezika kao i primerno vladanje i moram da ih pohvalim da su pokazali izuzetno znanje i snalaženje što se tiče komunikacije na engleskom jeziku, jer je bila obavezna. Jedno novo iskustvo su stekli boravkom u Beču, radili su sa profesionalcima, sa ljudima iz struke, radili su u poznatim hotelima, gostionicama, poslastičarnicama, pekarama, radili su sa profesionalcima u svom poslu i to je jedno veliko iskustvo i naučili su mnogo toga. Ponosna sam kao direktor škole na svoje učenike i na nastavnike koji su zaista uspešno realizovali ovaj program. Mi smo danas u obavezi na ovom javnom času, odnosno naši učenici, da predstave nešto i pokažu deo nečega što su oni radili tokom boravka u Beču i oni su se opredelili da na ovom času predstave saher torte, izrađivali su saher torte, to su radili u Beču, a kasnije ćete imati priliku i da degustirate i da probate te njihove praktične radove. Tako da to je ono što bih ja imala da ovako u ovom uvodnom delu. Hvala još jednom svima na divnoj saradnji. Mi ćemo se potruditi i već smo ušli u
neke nove pregovore za neke nove projekte. Sada smo predali projekat da radimo sledeće godine Maltu i vidjet ćemo, nadamo se da ćemo dobiti još takvih projekata. Ja bih sada dala reč mom kolegi Aleksandru Medareviću, koji će vas upoznati sa nekim drugim aktivnostima koje smo radili. Izvolite. Dobar dan i od mene. Ja ću vas upoznati sa tim aktivnostima kako smo mi potrošili novac. Jer kad smo dobili sredstva, mi smo krenuli odmah u planiranje realizaciju. Krenuli smo tako što smo morali obezbediti smeštaj i ishranu za učenike. Obezbedili smo osiguranje, naravno zdravstveno i putno, svi učesnici su imali osiguranje obavezno i osiguranje od odgovornosti. Takođe, učenici su imali dodatnu nastavu iz engleskog jezika i stručnih predmeta. Posebno moram da se zahvalim MTL-u Austrija, pošto nam je obezbedio za učenike besplatne SIM kartice i stvarno dosta nam je olakšao u komunikaciji dok smo boravili u Beču. Oni su stvarno redovno se javljali i stvarno smo imali besprekornu komunikaciju. Imali smo besplatni internet i naravno telefonirali smo besplatno. Takođe, moram da se zahvalim učenicima koji su zaista bili na nivou za zadatka, redovno su išli i pohađali praksu. Ja mislim da su dosta toga naučili od stručnog, ali dosta su naučili i o životu, kako je živeti i raditi tamo u inostranstvu. Ja se zahvaljujem, mislim da su divno se ponašali, primerno su se ponašali sve vreme i mislim da su se lepo i proveli i upoznali Beč. Eto, toliko od mene. Dobar dan svima. Ja sam Snežana Drašković i kao nastavnik stručnih predmeta bila sam pratilac grupe učenika u Beču. Ja ću nešto reći o tom praktičnom delu. Učenici koji su bili na realizaciji stručne prakse u Beču bili su u obavezi da vode taj dnevnik stručne prakse. Izgled i sadržaj dnevnika su osmislili nastavnici i pratioci u skladu sa programom Erasmus+. Dnevnik stručne prakse sadrži pre svega podatke o samom poslodavcu gde su učenici bili, a bili su u različitim objektima, jedan ili najviše dva učenika u jednom objektu i sadrži beleške o njihovim svakodnevnim radnim aktivnostima u tom objektu. Dnevnik stručne prakse svakog dana bi potpisao poslodavac ili neposredni rukovodilac u tom objektu gde su bili na praksi. Na osnovu razgovora koji smo mi svakodnevno vodili sa učenicima po završetku radnog dana, kao i na osnovu onoga što su oni zapisali u svojim dnevnicima, zaključili smo da su učenici izuzetno zadovoljni sa ovim oblikom stručne prakse. Smatraju da je značajno uticala na njihov profesionalni razvoj u okviru obrazovnih profila za koji se oni školuju, jer imali smo tri obrazovna profila na ovoj stručnoj praksi. Na kraju stručne prakse pohvalili su ih svi poslodavci, o tome svedoče i prigodni pokloni koje su oni dobili tog poslednjeg dana izvođenja stručne prakse. Moram da kažem da ova poseta Beču nije imala samo radni karakter, već i turistički karakter, jer smo dnevno slobodno vreme, kao i vikende, iskoristili za obilazak grada, upoznavanje turističkih atraktivnosti i znamenitosti Beča, ali i Budimpešte u odlasku i povratku. I ja hoću da pohvalim učenike, jer su se pokazali zaista prezentovali su našu školu u najboljem mogućem pogledu. Dobar dan i od mene. Želim da vas pozdravim sve. Ja sam Katarina Karović-Mladenović, nastavnik ekonomske grupe predmeta, angažovana u okviru projekta Erasmus+. Kada kažem angažovana, jer smo i dalje svi angažovani, s obzirom da nam projekat traje do kraja oktobra ove godine.
Bila sam u pripremnoj poseti zajedno sa direktorkom i kolegom u Beču u periodu od 15. do 18. novembra 2022. godine. Za vreme trajanja te pripremne posete obišli smo sve poslodavce i objekte u kojima su kasnije učenici i obavljali stručnu praksu. Sa partnerima smo potpisali ugovore, dogovorili, odnosno saznali način i vreme rada koji su kasnije učenici trebali da ispoštuju. Takođe, saznali smo njihova očekivanja i zahteve poslodavaca koje su učenici trebali da i odrade, odnosno ispune. Takođe, za vreme trajanja pripremne posete obišli smo i sve apartmane u kojima su učenici bili smeštani. Eto, na kraju i ja da pohvalim sve učenike kao i saradnju sa roditeljima i mislim da je veoma uspešno realizovan ovaj Erasmus Plus projekat, a nadam se da će da ih bude i ove i narednih godina. Toliko od mene. Ja bih sada pozvala, s obzirom na to da je ovo i roditeljski sastanak, ako želi neko od roditelja i učenika da, eto, kaže neka svoja iskustva, da izrazi zadovoljstvo, evo, izvolite. Hvala, direktorka. Ja sam Milomir Kurandić, roditelj učenika koji je učestvovao u ovom projektu. Želim da se zahvalim prvo timu Srednje škole Kraljica Jelena na čelu sa direktorkom koji je uspešno realizovao ovaj projekat, da se zahvalim na svom trudu koji su uložili za sve ove godine u obrazovanje i vaspitanje naše dece, odnosno učenika ove škole, da pohvalim njihov rad na samom ovom projektu, saradnju sa nama roditeljima i svima ostalima sa kojima su morali da sarađuju i da im u narednom periodu poželim mnogo uspeha u ovakvim sličnim projektima i u procesu obrazovanja i vaspitanja naše dece. Također želim da se zahvalim učenicima koji su učestvovali u ovom projektu na tome što su pokazali da su savesni, odgovorni i dobri i što su na dostojan način predstavili u jednoj stranoj zemlji predstavili i svoju školu i sebe i u neku ruku i ovaj grad u kome žive i odrastaju. Hvala još jednom. Dobro, zahvaljujem. Da se zahvalimo direktorici i profesorima ove škole koji su organizovali ovo stvarno dobro. Ja mogu da ovo vidim da je dobra stvar po meni. Kad sam ja bio u gimnaziji, ovo je nama nedostajalo da imamo jedno međunarodno iskustvo i da imamo razmjena iskustva i mišljenja i prakse. Nama je to nedostajalo i zato ja mislim da ovo je sad u vidu dualnog obrazovanja, da djeca imaju i školu i praksu i da vide ono što se na zapadu, što kažemo da je dobro i loše i da bi poštovali odakle potiču djeca i našu državu, oni mora da vide gdje kako drugi žive. Ja mislim, ja sam zadovoljan i moja ćerka bila kao učenik tamo i ona je zadovoljna i voljela bi tamo čak da nastavi da radi ili se svidja i tamo sistem i šta ja znam i drugo. Sve je pozitivno. Mi smo u školi, kad sam ja bio u gimnaziji, imali smo van nastavne aktivnosti kao na primjer pošumljavanje ove goleti ovde, rastovaranje vagona za celulozu u Berane, Ivangrad i branje kukuruza i jabuka, ali nam nedostajalo baš ovo. Sa razmjena iskustva, još ovo međunarodno, a još isto praksa sa drugim organizacijama, sa firmama, sa poslom. To je to. I da se nastavi ovako. Ovo je jedan veliki kod diplomski rad. Evo sada i neko od učenika, bilo bi lepo da iznese neko svoje iskustvo. Dobar dan, ja sam Ina Đorović, učenica četvrtog razreda koja je išla na realizovanu praksu koja se održavala u Beču. Pre svega bih da se zahvalim profesorima i direktorke koji su nam omogućili sve ovo. Za nas je bilo veoma lepo iskustvo, uticalo na naš razvoj te profesionalne prakse.
Tamo smo radili na recepciji u hotelu Franz Josef i naučili smo dosta toga. Naučili smo, na primjer, da čekiramo goste, upoznali smo se sa novim programima tamo. Naučili smo da izdajemo ključeve od soba i upoznali smo se generalno sa celim hotelom, sa parking garažom i za mene je to bilo veoma lepo iskustvo i baš sam zadovoljna. Ja sam Jana Jelić, učenik 4. razreda ekonomske škole i ja sam bila jedan od učenika koji su obavljali stručnu praksu u Beču. Pre svega želela bih da se zahvalim direktorki za uložen trud i angažovanje i profesorima koji su učinili da ovaj projekat oživi baš u našoj školi. Našu stručnu praksu smo obavili u Beču i to je bilo jedno veliko iskustvo za nas. Bili smo raspoređeni u različitim firmama i svaka grupa je imala privilegiju da nauči nešto novo i da stečeno znanje iz ove škole primeni u praksi. Kada smo krenuli na ovaj put, većina nas je nije međusobno poznavala i zbog toga ovo putovanje bilo veoma veliko iskustvo za nas, jer smo dobili priliku da se bolje upoznamo i steknemo prijateljstva za ceo život. Nakon posla, većinu vremena smo provodili obilazeći ove lepote ovog grada i provodeći vreme zajedno. To vreme smo veoma kvalitetno iskoristili. Bili smo izolovani od mobilnih telefona i od užurbane današnjice. Kao učenik 4. razreda i neko ko namerava da nastavi školovanje ovog profila, mogu sigurno reći da će mi ovo iskustvo mnogo pomoći i da će mi baš ovaj sertifikat otvoriti mnoga vrata u budućnosti. Velika mi je čast, verujem da će se ostali složiti sa mnom, što smo baš mi izabrani, što su profesori prepoznali baš naša zalaganja u ovoj školi. Takođe, čast mi je što smo bili u prisustvu u pratnji naših izvanrednih profesora koji su uvek bili tu za nas. Dobar dan, ja sam Filip Radivojević, učenik 3.3. Htio bih da se zahvalim svim profesorima i direktorki što su nam omogućili ovo. To je bilo jedno veliko iskustvo za sve nas. Mnogo smo naučili tamo. Radili smo u poslastičarnici Demel. Naučili smo mnogobrojne recepte i jedan od ovih recepata je saher torta. Hteli smo danas da pripremimo da pokažemo to što smo naučili. Ja samo još jednom da kažem da mi je drago da smo izašli po pitanju praktične nastave malo i van okvira naše zemlje i tako da nam je to zaista veliko iskustvo i da poželimo da bude još ovakvih projekata. A sada evo pozvati učenike da prime sertifikate koji će im značiti svakako za njihove CV-e i za njihove buduću edukaciju i buduće školovanje. Školi, srećno, čestitam. Inače sam na engleskom jeziku, tako da imate i međunarodne sertifikate. Čestitam. Nikola Martić. Thank you.
Dobar dan, izvoli, čestitam. Jovana Marković. Praktične radove da vidimo kako se